Reci nam kako trenirate, koji su termini, koliko djevojčica ima i kako se to ide? Pa na naše veliko iznenađenje puno djevojčica se pojavilo na ovoj zimskoj školi sporta, školi fudbala. 30 djevojčica je tu, radimo u dve grupe, jedna grupa je u 10 sati, druga je u 11. Ovom prilikom bih želio i da pozovem ostale djevojčice da nemaju predrasude, nego da dođu na fudbal i da se družimo. Ja sam ih upravo pitao da li je to samo za muškarce, za dečake, sport. Djevojčice kažu ne. Vi ste, imate puno iskustva u fudbalu i sportu uopšte i ženski fudbal u našoj zemlji je jako razvijen. Da li očekujete da polako odavde se stvaraju neki potencijali? Pa gledajte, ženski fudbal je u ekspanziji svuda u svetu, pa i kod nas. Mi u starijim grupama imamo stvarno kvalitetne devojčice koje su čak i postale reprezentativke u fudbalu i zato očekujemo da iz ove priče, ovog sportskog dela izađu dosta kvalitetnih devojčica koje će predstavljati naš grad i predstavljati našu zemlju u budućnosti.